Devojke, ne brinite, već sam naručio sve što je potrebno za kućice. To ja zovem ekspresna dostava. Raspakovat ćemo kutije i odmah ćemo početi da sređujemo naše kuće. Šta je ovo? Pacov u mom dvorištu? Mike, skloni ga odmah. Ma daj, ovaj pacov izgleda jako slatko. Uzet ću ga sebi. Otarasila sam se pacova, sad je vreme da sredim svoju kuću. Vidim da svi počinju sa čišćenjem kućica, to je pametno. Ali šta raditi dalje? Ja već znam. Šta je ovo? Ovo sigurno nije moje. Emma, izvini, nisam hteo. Emma, smiri se, stvarno nisam hteo. Hajde da ti dam nešto ukusno. Posluži se. Ideja. U mojoj kutiji ima puno Pringles čipsa. Nameravam da ih zalepim po celoj kući. Marie, sve vidim, skloni se. A sad je vreme da ofarbam krov. Mislim da plava boja savršeno odgovara. Lepota. Joj, nije se još osušilo. A sad ću pričvrstiti trkačku stazu na krov. Vozit ću autiće po njoj. Vžuh! Kako cool izgleda. A sad ću staviti zastavu na krov. Da svi znaju ko tu živi. Marie, šta se dogodilo? Sam nam je sve u redu. Samo sam htjela da zalepim ovo na kućicu, ali nije uspelo. Moram pokušati ponovo. Da, tako je mnogo bolje. O ne, jedan mi fali. Evo ga. Sad je sve super. A sada moram naduvati balon. Mnogo balona. Napravit ću najlepšu kućicu na svetu. Odakle je ovo? Marie, je li ovo tvoj balon? Marie, tvoja kućica je tako čudna. Emma, jesi li videla? Imam najlepšu kućicu na svetu. Predivna je. Drugari su već ukrasili svoje kućice, a šta ću ja? Tačno. Okačit ću ovaj tepih ovde. Hajde, zašto padaš? Okej, zakucat ću te. Juj, moj prst. Pa ne treba mi ništa. U stvari znam ko mi može pomoći. Graditelji, čekam vas. Tvoj zadatak je da zakačiš ovaj glupi tepih na moju kuću. Hajde, radi. Odlično ti ide. Kod mene stalno pada ovaj tepih. Zašto se ranije nisam setila da vas pozovem? Kakvo slatko srce. Hvala vam na pomoći. Da, sad ću da platim. Ovo je za vas. Doviđenja. Uradili smo to, svaka nam čast. Kakva ukusna banana. Mislim da će mi definitivno trebati drvo banane u dvorištu. Samo treba zakopati koru i zaliti je. Wow, kakva lepota. Pogledajte samo. Moje drvo je već poraslo zajedno sa plodovima i izgleda nevjerovatno. Mislim da ispod takve palme treba da stoji ležaljka. Ovdje ću se sunčati. A još mi treba šešir i veliki ukusni koktel. Blago meni. Kod Marie su porasle banane. Ja sam tako gladan. Joj, Marie, što si cija? Pa dobro, igrat ću se sa svojim igračkama, a tebe neću zvati. Pobedio sam. Baš mi je došla ideja za moje dvorište. Mogu napraviti košarkaški teren. Ipak sam profesionalni igrač košarke. Čak su me zvali na turnire. Gledajte kako mogu. Ups. Emma, izvini. Možeš mi dobaciti loptu. Hajde. Što? Kako si uspjela da pogodiš koš iz prvog pokušaja? A ja moram da napravim ljuljašku u svom dvorištu. Mislim da to nije teško. Da, uspjelo mi je. Neka se na njoj ljulja moja omiljena igračka. A ovdje će stajati moje lepo poštansko sanduče. Da. Šta mi rade, prijatelji? Ja ogledam naopako. Ne, nisam htjela ovo da vidim. Mike, možeš li bar ponekad biti normalan? Šta Emma radi? Napravila je sebi poštansko sanduče. I ja hoću. Baš mi je pala na pamet ideja. Uzet ću cvetić, umočiti ga u boju
i početi da ostavljam otiske na sandučetu. O, lepota. Šta? Hoću i ja? Stavit ću unutra dinosaurusa Rexa. I zakačiti noge sa strana. Tako je. Poštar će se prepasti. O, evo je poštara. Zdravo. O, ovo mi je poslao prijatelj iz Afrike. Hvala puno. Nema na čemu. Idemo dalje. O, dobar dan, gospodine. Ima i za vas pismo. Sad ću ga staviti u sanduče. Jelo me vaše poštansko sanduče. Jel vam smešno? Nemojte više tako radite ili ćete ostati bez pisama. Ko je ova lepotica? Izgledate prelepo. Vaša lepota me obara s nogu. Juj. Imam za vas pismo, kraljice lepote. Wow, hvala puno. Nemojte padati sljedeći put. Vidim da ste ukrasili svoja dvorišta. Onda morate odmah krenuti da dekorišete kućice. Mike, šta si ti smislio? Sad će onda oboji sve zidove u plavo. Cool! To izgleda zaista cool. A sad ću staviti plavi sunđerasti tepih na pod. Pogledajte. O, da. Šta još treba uraditi? Tačno. Treba mi polica za sve moje puške i igračke. Izgledat će odlično ovdje. Gledajte šta imam. Cool. Hagi Vagi, čuvaj moje igračke. A sada treba pričvrstiti nekoliko dijamanata na zidove koje sam nedavno našao u Minecraftu. Ovdje će odlično izgledati 100 dinamita. A tu će biti mjesto za mog novog kućnog ljubimca pacova. Zvaću ga Jack. Dobrodošao, druže. A sad ću napraviti sebi zonu za igranje. O, da. Obožavam igrati igrice. Oho, Mike je baš lepo ukrasio svoju sobu. Mislim da bih i ja trebala smisliti nešto slično, ali u svom stilu. Za početak ću srediti zidove. Ovdje definitivno treba više roze boje, a u tome će mi pomoći moj roze lak za nokte. Nacrtat ću srce. O, preslatko. Odlično. Sve izgleda baš onako kako sam htjela. Na pod ću staviti ovaj roze tepih. A na zid ću okačiti par roze oblaka. I slika sa mojim dečkom. Mi smo tako lepi. Ovdje će se odlično uklopiti sto na koji ću staviti svoje slatke stvarčice. A ovdje će biti radio da bih mogla praviti žurke kod kuće. Sad se moramo češljati, našminkati se i staviti svoj omiljeni parfem da uvek lepo mirišem. Skoro sam zaboravila da imam i mačku Moniku. Za tebe sam također napravila ležaljku. Ti si najslađa mačka na svetu. Vidim da ti se sviđa ovdje. Zar su svi već sredili svoje sobe, a ja nisam? To hitno treba popraviti. Moram da ofarbam zidove u svoju omiljenu žutu boju. Želim da u mojoj sobi uvek bude sunčano i pozitivno. Wow, kako lepo. Baš mi se sviđa. A na pod želim da sipam pesak da se uvek osjećam kao na moru. Tako je. O, da. Blago meni. Na zidu će odlično izgledati patkica. Pogledajte kako je slatka. A ovdje će biti cela polica sa mojim omiljenim igračkama. Ćao svima. O, ja ih sve obožavam. A također će biti mjesto za crtanje. Tu ću da sviram svoj ukulele. O, a ova slika će odlično izgledati ovdje. To je moja kuća, Jerry. Jerry, reci svima fav. Tako je sladak. Evo tvoje ležaljke, druže. Hoćeš li kost možda? Hoćeš? Bravo, izvoli. Dobar dečko. Oho, svaka vam čast. Piši. Hej, ne valjalče, daj telefon, ne ometaj se. Dakle, ja želim ovakvu divnu
krofni, jel može? Da, jasno. Krofna, lako. Trenutak, sad ću da googlam. Hej, ne gledaj! Što bih kuvao kada mogu naručiti krofnu meku? Evo moje krofne. Sad ću da je vidim. O, da, divno. Ja sam završio. Nastavit ću da igram igrice. Sad ću vam pokazati kako se sprema prava krofna. Treba će mi puno fante sa različitim ukusima. Sipat ću limunadu po čašama. A zatim ću dodati prah za gustinu. Da, ostalo je sve promešati i to je to. Zatim će mi trebati kalupi u obliku krofna. Uzet ću našu tečnost i sipati ovi kalupi. Pažljivo da se ništa ne proste. O da, sada to sve treba zaladiti. Sve gotovo. Pažljivo ću izvaditi naše krofne i lijepo ih servirati na tanjir. Ukrasit ću sve slatkim konfetama i to je to. Moje prelepo jelo je spremno. Belisimo. Hej, pogledaj šta je ona uradila. Baš mu briga. Dobro, vreme je da i ja počnem. Kakav miris. Moje krofne su spremne. Vreme je da ih umočim u čokoladu. I sama bih to rado pojela, ali ne smijem. Za malo da zaboravim na ukras. Ja ne koristim ništa kupovno jer ima puno hemije. Bolje da uzmem domaće orahe i da ih sameljem. Tako je. Ispalo odlično. A sada jagode. Dobro, uzmi jednu. Samo nemoj da mi smetaš. Dakle, uzet ću jagodicu. Zatim je iseći i staviti u sredinu. Tako je. Mike, hoćeš li nešto da radiš danas? Šta je, bako? Ja sam već završio. Ali ti jedeš svoju krofnu. Upravo si. Dobro, sad ću sve da ispravim. Uzet ću čokoladu. Treba istopiti, sad ću. Mislim da je dovoljno. Odlično. Sad ću da je sipam na svoju krofnu. Mislim na pola krofne. Eto, to je to. Dodat ću još malo šećera. I moj omiljeni keksić Oreo. Tačnije, treba će mi samo jedan keksić. To je to. A da bi krofna bila još lepša, zaokružit ću keksić crvenom bojom. Zatim ću dodati zubi. Jeste prepoznali ko je to? To je Hagi Vagi, tako je. Ajoj, strašno. Dobro, prijatno mala. Koliko lepih slatkiša, super! Pogledajte, to liči na naočare. Smešno. Nadam se da me ukus neće razočarati. Da, to je ukusno. Idemo dalje. O Bože, bako, kakva lepota. Tvoje krofne su divne. Sad ću ih probati. Super, obožavam čokoladu. Idemo dalje. Ostalo je posljednje jelo. Kakva čudna krofna. To liči na nekog monstruma. Sad ću probati. Wow, to je mnogo slatko i ukusno. Neverovatno. Sve krofne su bile divne. Neka brojalica izabere pobednika. Pobedio je Mike. Neverovatno, ja sam pobedio. Pogledajte, ja sam pravi kuvar ovdje. Dakle, pažnja. Želim da mi spremite sladoled, jel može? Važi. Nema problema, smislit ću nešto. Naravno. I ja već počinjem. Prvo ću uzeti lubenicu. Treba odseći gornji deo. Odlično. A zatim staviti unutra blender i sve promešati. O da, tako je. Napravila sam koktel od lubenice. Posle ću dodati malo limunovog soka. Ajoj, moji oči. Ne vidim ništa. U pomoć. Nema veze. Za takav slučaj imam zavoj. Odlično. Kuvati mogu i sa jednim okom. Tako da se čuvajte, šefe. Ajoj, dobro, neću da se svađam. Dakle, dodat ću još malo šećera, a zatim promešati sve kašikom.
Ostalo je to sve zaladiti. Uradit ću to uz pomoć spreja za hlađenje. Svaka mi čast. A vreme je da dodam moje omiljene žele medvediće. Obožavam ih. Prelepo. Ali ne treba mi medvediće. Treba mi istopljeni žele. Nekoliko sekundi i sve će biti gotovo. O da, svaka mi čast. Sad ću sipati žele na papir. A zatim ga moram oblikovati. Tako je. Završila sam. Ovo je tanjir za moj sladoled. Unuče, pogledaj šta radi. Bako, uplašila si me. Izgledaš kao gusar. Dakle, i meni došla dobra ideja. Gdje je moj želeoko? Odgrišću mali komadić. I zalepiti ga ovdje. O, baš ti hvala, Mike. A volite baka? A ja sam skoro završila. Sad ću specijalnom kašikom za sladoled staviti zaleđeni koktel na tanjir od želeja. Poslednji dodir. Bravo, zlato. Da. Ovo je remek delo, svaka mi čast. O, lepo. Jao, bako. Uplašili ste me. Dakle, a šta ću ja? Znam. Da vidimo šta imam u svom rancu. Fuj, smrdljiva čarapa, ne treba mi. Da, to mi treba. Uzet ću čips i Skittles bombone. A prvo mi treba bombone. Obožavam ih. Sad ću ih rasporediti po bojama. Eto. Baš brzo sam uradio to. Zatim ću svaku boju samljeti u blenderu. Da, odlično. Zatim ću sipati sve u činije. Tako je. Zatim ću uzeti najlepši sladoled na svetu, Baskin Robbins. I dodat ću ga u svaku činiju. Posle treba sve promešati. Eto. I posljednji dodir, čips. Tačnije, teglica od čipsa. U nju ću sipati sve svoje sladolede. Tako je. I obavezno treba ubaciti štapić za sladoled, da bi bilo lakše jesti. Eto, ja sam završio. Bako, probudi se. Pogledaj šta sam napravio. Za malo nisam sve prespavala. O, jogurt, to mi treba. Sipat ću ga u blender. Odlično. Obavezno treba dodati šećer. Eto. Zatim zelenilo. Da, ono je mnogo zdravo. Ostalo je sve uključiti i sad čekati. O, kakva lepa zelena boja. A moj koktel miriše na zdravlje. Ekstra. Sipat ću sve u kalup i obavezno ubaciti štapiće. Eto. Ostalo je samo sve zaladiti. O, a šta da smislim sa jagodama? O, znam. Bye bye. Pustite baku. Moram da nađem još jedan važan sastojak. Jao, pa kad će taj autobus doći? Jao, trebala sam da pozovem taksi. Dakle, skoro sam stigla. O, ko je to? Hej, skloni se odavde. Ne plašim se te. Tako je. Nikad se ne svađajte sa bakom. Konačno, našla sam ono što sam htjela. To je med. Mogu se vratiti nazad. Ćao svima, baka je stigla. Donela sam med. Med je mnogo zdrav. Dodat ću ga u čašu kod jagoda i promešati sve. A moj sladoled se već zaladio, a mogu ga izvaditi. Eto. Umočit ću sladoled u napravljenu glazuru i to je to. Moj jago je spremno, svaka mi čast. Mala, probaj. Konačno, obožavam sladoled. Kako zanimljivo. Šta je to, zlato? Fuj, uopšte neukusno. Neću da jedem to. Ovo jelo ću rado probati. Boja odgovara mojoj haljini. I ukus je super. Bako, svaka čast. Šta je ovo? Neka
neka čudna teglica? Nisam to naručila? Shvatila sam, unutra je sladoled. Super, liči na dugu. Wow, i ukus je ekstra, a Mike je opet pobedio. Pokazat ću ja vama ko je ovdje pravi šef. Bravo! Hej, slušajte malu. I za kraj želim neku tortu, jel može? Voži. Naravno. A nema problema, mala. A ja sam majstor u tome. Hajde, sklonite se. A baka počinje da kuva. A dakle, treba mi brašno, a zatim mleko, šećer i mali komadić maslaca. Ostalo je sve promešati. Bako, zašto mešate rukama? Kad postoji specijalni uređaj za to. Ma rukama će biti brže. Jako sumnjam u to. Ovo je mnogo brže. Gledajte. Hajde, bako, verujem u tebe. Pobedit ćeš. Jau. A baka se šlogirala. Moje testo već spremno. Vreme je da ga sipam u specijalni kalup. Odlično. Odneću to u rernu. Tako je. Uključujem i vraćam se na radno mesto. Vratila se. Pogledaj šta ja imam. To je aparat za vafle. Sad ću spremiti prelepe vafle u obliku srca. Zatvaram i to je to. Naše vafle su već gotove. Zatim će mi trebati moj domaći džem. Sama sam ga pravila. Da, to će biti jako ukusno. Preko ću staviti još nekoliko slojeva. Tako je, nešto nedostaje. Tačno. Šalak će učiniti moje jelo još lepšim. Ali opet sam nešto zaboravila. Sjetila sam se. Pustite baku. A bobice komšija su uvek ukusnije. Da, tako su slatke. Uzet ću malo. Nadam se da se niko neće uvrediti. Ej, skloni se sa mog mesta. Dakle, ukrasit ću tortu svežim malinama. Da, lepota. A sad ću posuti sve šećerom u prahu. Eto, sad sam sigurno završila. Bako, svaka ti čast. Hvala ti, unuče. A ti si se sam isprljao. Daj da te obrišem. Okreni se i ne mrdaj. Mislim da je vreme isteklo. Vreme je da vadim moje kore. Miris je prelep. Dragi, daj baki malo. Kako si bezobrazan. Stavit ću to na sto. I seći na nekoliko kora. Da, treba sve raditi pažljivo. Zatim će mi trebati krem. Naneću ga na donju koru, a odozgo ću staviti novu. Tako ću ponoviti nekoliko puta. Da. Zatim ću sa svih strana premazati tortu kremom i razmazati sve lopaticom. Kad je torta sastavljena, treba je ukrasiti. Ja ću koristiti Huba Bubu. Da, ispalo je prelepo. A odozgo ću sipati bombone njojc. Mala ih obožava, znam. Moja torta će sigurno pobediti. Majka, gdje je tvoja torta? Ja nisam stigao ništa da napravim, ali našao sam zanimljiv recept. Da, sve jasno. Aha, sad ću ga brzo ponoviti. Dakle, ostalo mi je malo nutele. Da, eto je. I još mi treba kašika brašna, jaje i sasvim malo mlijeka. Sada treba sve promešati i staviti u mikrotalasnu. Da, tako je. Uključujem i čekam. Baš me zanima šta će ispasti. Sad čekajte još malo. Eto, gotovo. Mogu vaditi. Kako vruće. Ubacujem kašiku i to je to. A vi ste se brinuli. Šta to tako lepo miriše? Ja jedva čekam da probam ovo, ali kašika mi ne treba i ješću ovako. Nije loše, može da prođe. Dakle, idemo dalje. Kakva lepota.
izgleda nevjerovatno. Obožavam šlag. Zadovoljna sam. Hvala, bako. Volim te. Oho, kakva ogromna i lepa torta. Ne mogu da verujem da je cijela za mene. O, nevjerovatno, torta je sa žvakom. Nikad nisam jela takvu. Naravno da je ovo najbolja torta. Znala sam. Skloni se odavde. Unuče, pokaži baki šta pokazuju na internetu. Evo omiljene škole. Konačno smo se preselili. Jao, kakav nered. Buba švabe. Sve slomljeno. Kako ćemo da živimo ovde? A vidi kakva velika buba švaba puzi po mom krevetu. O, znam šta da radim. Izbacit ću stari i naručiti novi namještaj. Imat ću ovakvu sobu. A vidi, Freda. Joj, kako svetlo, moje oči. Ne mogu da gledam tvoju šarenu sobu. Ja ću uraditi ovakvu. Kako mračno i dosadno. Zatvori. To se zove stil. Kupit ću puno dobrih stvari. O, otvorit ću, sigurno je to moja narudžba. Prođite. O, to su moje police. Dobar dan, uđite. Kako sam srećna. Kakva lepa polica. Ovdje će stati mnogo stvari. Krevet za gospođicu je spreman i igračke su također postavljene. Završni dodiri. To. Ostaj da stavimo ribicu i okačiti sliku. Jastuci na krevet. To je to. Super, hvala vam. Ćao, čao. A vi ste najbolji majstori. Sad je to zaista divna soba. Presrećna sam. Prestani već. Idem u svet boje dobrote. Ja ću sve uraditi sama. Slatka zvezdica. Šta to radi? Moram obeležiti teritoriju. Gotovo. Šta je to? Ne smeš ulaziti na moju teritoriju. Stvar, donesi mi kutiju. Požuri, imam puno posla. Konačno, poklopac ne treba. Dakle, šta imam ovdje? Crne daske, odlično. Zašto tako galami? Ovo ću za sad staviti ovdje, a ova će mi trebati. Stvar, dodaj mi bušilicu. Baci mi. Zupčanik i još jedan. Da, ja sam pravi majstor. To je to, krevet je spreman. Stvar, daj mi građevinsku heftalicu. Hvala. Napravit ću nadstrešnicu za krevet. Potrebno je nekoliko minuta. Sada ukrasi. Uzet ću karton i zalepiti ga na zid. Imat ću pozadinsko osvetljenje i njega treba zalepiti. Stvar, idi tamo. Jesi se zaglavio? Stvar, u redu, mogu i sama. A ti idi odavde. Uzet ću sintepon i zalepiti ga ovdje. Jao, kakav mekani zid. Ali nešto nedostaje. Šta? Stvar? A ti nisi glup. U pravu si, treba mi boja u spreju. O da, sivi oblaci podižu raspoloženje. Stavit ću zavese. Jao, veličanstvena, mračna i jeziva soba je spremna. Nikad ne bih ušla tamo. Malo dekora. Lepih crnih stvari. I globus. A ovdje ću okačiti svoju crnu ljuljašku. Veoma sam zadovoljna. Ja sam genije. Tam, taratam. Joj, kakvi su to užasni zvuci. Ne čujem muziku. A, to Sreda svira? Dobro, onda ću uzeti svoj zvučnik i mikrofon. Da, moj omiljeni roze mikrofon. Pevat ću svoje omiljene pesme.
Da, radi. La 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 la. Jao, kako glasno. Znam kako da eliminišem smetnje. Volim glasnu muziku. Ko je isključio svetlo? Šta se desilo? Sad će biti moj omiljeni ples. Mračni ples. Evo u čemu je stvar. Pa dobro, vidjet ćeš ti meni. Šta? Opet svetlo? Tako je. Stvar, dođi ovamo. Moramo nešto učiniti. Što? Hej, ne diraj to. Ne može. Pusti to. Ostavi ga. Dok te lepo molim. Neću. Ojoj, stvar je pala u akvarijum. Sad će potonuti. Smiri se. Idem za tobom. Šta je ovdje? Utopio se. Prestani da paničiš. Nisam utopio. Sad ću ga izvaditi. To je to. Drago mi je što je sve u redu. Džabe sam ruke pokvasila. Kakva cool Rubikova kocka. Uspela sam da je složim. Ali ogladnila sam. Naručit ću neku ukusnu hranu. Tako je, uskoro će stići. Već je stigla. Evo je moja narudžba. Zdravo, uđite slobodno. Stavite moj frižider ovdje. Hvala, čao, čao. Da vidim šta je tamo, baš me interesuje. Da, to je sve što sam naručila. Moje omiljene bombonice. Obožavam ih. O da, tako su ukusne i slatke. Njam, njam, divno. O, i ja sam gladna. Stvar. Moram da jedem. Donesi mi nešto. Šta vučeš tamo? Šta je to stvar? Nadam se da je to sok od paradajza. Nije loše, nije loše. A šta je ovo? Da, to mi treba. Gumene oči. Mnogo ih volim. O, smislila sam nešto. Zavitlava ću Enid. Enid. Šta je? Kakav užas! Obožavam ove oči. Sreda, šta je s tobom? Pojela sam ove oči i sad ću preći na tvoje. Znam da me samo plašiš. Da, to je bio prank. Pa dobro, to nije smiješno. Nastavit ću da jedem. Wow, sada imam sve za žurku. Disko kugla izgleda baš moćno. Plesat ću do jutra. Da je toliko svetla. Kačit ću je ovdje. Divno. A ovo je moja prelepa lampica. A još ću okačiti ovo. I sad ću uključiti sve to. To je super diskoteka. Ćao društvo, imam puno novih stvari kod kuće. Dođite u posjetu, zabavit ćemo se. Stigli su, dolazim. Pogledajte kako je lepo ovdje. Hajde da zapalimo selfie. A ovdje mi je staklena kugla. Super, objavit ćemo slike na društvenim mrežama. I još jedan selfie. Baš je zabavno. Čekajte, šta se tamo dešava? Plašim se, ali hajde da vidimo. Još nekoliko koraka i... Šta hoćete? Je li to duh? Bežimo odavde. Brže, bolje da budem kod sebe. Imamo ogledalo i lep roze karmin. Sad ću se našminkati. Da, tako je mnogo lepše. Stvar, šta to radiš? Jel to voziš fingerboard? Jesi se udario? Šta, ideš kući? Pa dobro, ćao onda. Moram završiti svoju romancu na vreme. Ostalo još malo. Još nekoliko poglavlja i može se slati izdavaču.
Stvar, skloni se od mene. Šta ti treba? Dobro, daj da vidim. Ne, Stvar, sad nemam vremena, pusti me. Leti, prošetaj malo. Kakve lepe senke. Jo, šta je to? Stvar, šta se desilo? Stvarno te oterala? Prestani, pusti moju kosu. Šta se tamo dešava? Ne mogu na miru da pišem. Opet ova stvar. Dosadilo mi je to. Dođi ovamo, bezobraznik mali. Sad ću te staviti u kaves. Zbog tvog lošeg ponašanja. Jo, jadan, pusti ga, molim te. Dobar je, nije ništa kriv. Samo mu je bilo dosadno. Izađi, dođi kod mene. Nećemo se više svađati. Obećavam ti, jel se slažeš? Baci kocku. Ćao, čao. Drago mi je, hvala puno. Pusti me. Tako si dobra, Sreda. Hvala.